Evo nas na Arena Casinu, danas snimamo video za giveaway sa pobjednikom giveawaya. Sad ćemo ga nazvat na Discord. Pozdrav, pozdrav! Ej, bog, bog. Jučer smo se čuli, znači sve znaš kako, sve znam, ćemo, sve znam. Kako ćemo odradit to. Aj, ček samo da ti screen upalim. Joj, koju igru igrat sad, to je pitanje. Evo, vidiš sve? Vidim, vidim. Dobro. Znači, znaš sve, zavrtit ću ti wheel prvo da vidimo koliko si dobio. I onda biraš igru. Može, može. Hoćeš odmah prvi da bude dobitan ili da okrenem jedan? Ma, prvi nek bude dobitan odmah. Prvi, aj. Mada. Nadamo se da će biti što više. Ma, šta god da bude, dobro je. 500 si dobro. Eto, eto. To je to. Dobro, eto. Najveći mogući. Onda. I koja sad igra, joj. Idemo na arenu, biraš igru. Aj, čekaj samo da prebacim 500 kuna. Ajde, ajde. Da. Joj. Evo ga. Koju ćemo igru? 500 kuna smo prebacili i ti biraš igru koju god hoćeš. Znači... Ma, ništa, rokaj ti bonanza. Obično, znači ništa odložiš, ne? Ma da, da. Dobro, kupit ćemo običnu. A od kud si inače, koliko godina imaš? Iz Vinkovaca, 18 godina. Iz Vinkovaca, 18, dobro, znači može 420 bonanza. Može, može. 80 kuna ti svakako ostaje. Znači, nadamo se bar 420 da ćeš dobit nazad. Ma, bit će i više, vidit ćeš, imam neki osjećaj. Čekaj samo da smanji malo ovo. Još preglasno se čuje. Ajde, vidit ćemo. Sad neki X dobar. Slaba, šteta. Slaba. Lijepo je krenulo. Samo da ne bude baš ništa. Slabo, slabo. I tu i tamo nešto. Dobre su neke table, dobre su, fali neki bolji X samo. Ajde, bar grože. Isuse bože. Slabo, slabo. I jedan groz da nije mogu bacit. Ajde još nešto jednom. Isuse bože, samo jednom spajaj. Da, da. I ništa nemamo, drugo. Nemamo danas reći. Ništa drugo. Samo 83, znači 160 kuna ti je ostalo. Paj. A ništa, poslat ću ti 160 na Aircash. Može, može. Jel može, šteta šta nije vratila može. Bar nešto, trebao a, si, biće, biće. Trebao si sa madam probat. Ha, ma nema veze. Ništa, budeš, ako drugi giveaway osvojiš, probat ćemo ponovo. Ma osvojit ćemo mi i drugi, ne. Probat ćemo a. ponovo, znači na 300 followersa ponovo radimo giveaway isti, tako da... Ma brzo će to sad. Zapratite YouTube, lajkajte video i ništa, vidimo se, kako se zoveš, šta si rekao? Matija. Matija, vidimo se, Matija, onda čujemo vidimo se. Vidimo se. Uživaj, ajde, sretno dalje.